Pozdrav svima, veliki pozdrav iz ugla onog koji se odnosi na uopšte pristup, šta sve to možemo učiniti u hranjenju i pravljenju uslova da ono što želimo da iskoristimo od hrane i zaista bude adekvatno iskorišćeno. U suštini imamo puno detalja. S jedne strane zamislite samo istoriografiju dijabetesa u kome neko 5, 6, 7, 8, 9 puta u toku dana sitno nešto konzumira, ne bi li došao u situaciju da adekvatno reaguje na dovoljnu postojanu koncentraciju šećera u krvi, samo zato što svaki put pomalo treba iste dopremiti u krv. I onda zamislite opciju u kojoj je neko stalno ovisan od odgovarajuće konzumacije, ne bi li imao dovoljnu količinu i energije u sebi. A s druge strane, zamislite situaciju u kojoj za svako unošenje insulin odreaguje i vi napravite uslove takvima da je insulin stalno aktivan sa svojom pumpom i dođete u situaciju jednu mnogo neprijatniju da vas počne da muči stalna i intenzivna insulinska pumpa i dodatni naboj u celome telu. I onda dođete u situaciju da posle toliko vremena razne kategorije institucija, da li kod nas ovde u VMA ili negde drugo po svetu, dođu i naprave uslovi i kažu: profesore Iliću, u pravu ste, treba da bude 2 puta triger na dnevnom nivou hranjenja, gde insulin ne treba 1000 puta da se pumpa i da dođete u situaciju da u jutarnjim časovima neki kasni doručak i neki popodnevni period, takozvana rana večera, budu periodi godine kada vi zapravo trebate i da koristite hranu, između trebaju da budu adekvatne tečnosti, na račun čega insulin i ne reaguje. I vi dođete u situaciju da to sve sparite sa nečim što je staro 2500-3000 godina, a to je da kako ste se probudili i prilično bili aktivni i bili sposobni da izvedete mnogo toga u svom prvom energetskom potencijalu, vas dočeka neka glad i vi tu glad utolite prvim u nizu obrokom, koji može biti raznog sadržaja, ali ne takvog da nosi izraženi glikemijski indeks, a u dovoljnoj meri da. I mi na tu temu ćemo pričati stvarajući ambijent kome šta je potrebno da bi to bilo jasno iz ugla body konstitucije kojoj neko pripada. I popodne, kada posle toliko vremena uzete hrane od 10, 11, 12 prepodne, vi dođete u situaciju da popodne, 4, 5, 6, uzmete neku lepu tečnost, neko fino, eventualno varivo, ali prevashodno tečnost uz konzumaciju dobre podstičuće kafe, na primer, vi dođete u situaciju da u 6, 7, 8 kao ranu večeru uzmete nešto što je dovoljno konkretno i po drugi put vam reaguje insulin kako treba i vi napravite uslov takvim da vam posle toga ta insulinska pumpa sve vreme radi i vi ste sve vreme aktivni i dovoljno ste siti i mi dođemo u situaciju svi zajedno da u takvom jednom ambijentu kažemo ok, pa da, ali ovo pripada ovom mehanizmu autofagije, koja kao takva podrazumeva da neko što je moguće kasnije konzumira hranu ujutru i što je moguće ranije završi istu tokom dana. Mi kažemo da eto, to je mehanizam, da ima puno prostora da se praktično autoregulacioni mehanizmi telesni tako moćno usmere da troše naše zalihe tokom tog perioda i da ni jednog trenutka ne prehranjujući sebe na par sati, dakle u 6, 7, 8 obroka ne izigravamo neku bebu koja se razvija, već obrnuto nekog koje posle velike izgrađenosti bio kadar
da bude jako dobar sa konzumacijom hrane ujutru, odnosno popodne, i da mu više od toga nije potrebno. I to je beskrajno veliki ulaz za budućnost, da vi sada razmišljate na tu temu šta sve tu od energenata treba da bude aktuelno, a da oni kao takvi ne budu agresivni iz ugla stvaranja zaliha u telu i obrnuto ne budu agresivni da u jednom momentu stvorite iritaciju tela, da ste stalno gladni, nego obrnuto, da ste dovoljno siti sa konzumacijom prepodnevnog i jednog poslepodnevnog obroka. Od nas toliko kad je u pitanju početak. Profeks zadnjih 25 godina ima pristup u hranjenju, a to je da kada se probudimo, budemo dovoljno aktivni fizički i mentalno, a onda što je moguće kasnije uzmemo hranu i kao nadoknadu nas za sve što smo već ujutru izveli, ali i kao dovoljnu potporu za sve ono što treba da usledi, ali i takvom da ta konzumacija hrane ne bude enormna, jer već u popodnevnim časovima i predvečernjim će se dogoditi naredna, ali naredna koja kao takva obezbeđuje sve vreme sitost i energičnost tokom cele večeri, spavanja i jutra. I onda je to važno ako možete da razumete da za to je potrebna struktura namirnica. U narednom periodu pričat ćemo o strukturi namirnica koje se mogu tokom takozvane autofagije izvoditi, a da ni jednog momenta ne budemo zakinuti za neku od tih energenata, odnosno tih nutritivnih elemenata.